Belorusija, Ukrajina, Rusija, Kina, Indija, istok je put gde vodi istočna alternativa. Na njenom čelu je jedan od najpoznatijih radikala Dragan Todorović, a njen program, izvorni program Srpske radikalne stranke, izlazak iz krize, rešenje pitanja Kosova, konsenzus oko nacionalnih interesa, Evropska unija isključivo u degolovskim okvirima od Atlantika do Urala, sve to okupilo istomišljenike koji će se boriti argumentima i upozorenjima. Što se tiče udruženja, mi se ne borimo za vlast. Obrnuto. Mi se borimo da za određena pitanja za koja mislimo da su izuzetno važna, da u borbi za rešavanje tih pitanja ili na putu rešavanja tih pitanja mi možemo da sarađujemo sa svima, sa svim političkim strankama koje čak i ne na isti način gledaju rešavanje tog problema kao mi. Spremni smo, znači, na dijalog. Dragan Todorović i dalje plaća članarinu u Srpskoj radikalnoj stranci, pa se još uvek smatra njenim članom. Istočnu alternativu za sada vidi isključivo kao udruženje. Pa znate šta, ja sad ne bih da predviđam, ja sam se jedan put oženio, ne bih ponovo. A sad, da li bi se to desilo, otkud ja to znam, ko to može da tvrdi? Znate, mislim da šta bi bilo kad bi bilo i da će biti, ja ne bih uopšte ulazio u te špekulacije. Istočna alternativa delovaće putem saopštenja i skupova. Prvi koji će biti organizovan biće protiv sankcija koje je Srbija, pridružujući se Evropskoj uniji, u martu uvela Belorusiji.